Sve je više Šapčana koji vole vožnju biciklom. Očekuju kvalitetniju i infrastrukturu, više pažnje od drugih učesnika. Vožnja biciklom, zdrava i lepa. Lepo je voziti bicikl zbog druženja i zbog zdravlja prvenstveno. Ja vozim bicikl svaki dan, bar 15-20 km, rekreativno i lakše prođeš nego autima, nema šta. Lakše, mnogo je brži protok. Bilo bi dobro da su obeležene ulice svuda za bicikliste, ali sad ćemo, bit će vada i to jednom. Da se vozamo malo, da iskoristimo lep dan, to je to. Biciklizam, zdravlje. Zdravlje, rekreacija, zanimacija, to je to. Znaju li oni već da voze bicikl? Onda, ona još ne malo. Polako, naučit će i ona. Akcija u organizaciji udruženja Vozi ulice. Ja se nadam da nas to podsjeća malo i na holandske ulice. Šabac je poznat po velikom broju biciklista. Tako da imamo ovdje dosta mladih ljudi koji su došli da podržaju ovu akciju. Poruka je da su nam potrebne biciklističke staze i biciklistička infrastruktura u gradu. Šabac ima veliki potencijal, ima dosta biciklista, tako da postepeno se dešavaju promjene koje vode ka tome. Akciju udruženja Vozi ulice podržao je i ambasador Holandije u Srbiji Henk van den Dol. Kaže da voli da dođe u Šabac koji je pogodan za vožnju bicikla i koji mnogo podsjeća na gradove u Holandiji. Poruka Šapčanima je da je vožnja bicikla zdrava, zabavna i veoma korisno prevozno sredstvo, kao kad kupujete novo auto, isto tako možete kupiti bicikl i da vozite bicikl. Šabac je grad koji je veoma pogodan za vožnju bicikla, zato što je ravan, ulice su široke i mene Šabac često me podsjeti na Holandiju, tako da nama je trebalo 40 godina da dosegnemo ovaj nivo kulture i infrastrukture, tako da mislim da ste vi na dobrom putu. Šabac is on the way to reach that as well. It is a message of support. Zaista jeste ovo podrška Šapčanima i to je razlog s kojeg smo došli. Kao što sam rekao, zaista je Šabac me podsjeća na Holandiju i ja volim da dođem u ovaj grad. Grad je transparentan i ima prosto se vodi onako kako se nama u Holandiji dopada. Mi ovdje imamo i jedna velika holandska kompanija Royal De Koning je ovdje, tako da smo mi u Šapcu i drago mi je što ima toliko sugrađana. Zaista Želje svih su da Šabac bude pravi evropski grad. U njima na pravi način svoje mesto imaju i biciklisti. A da se to u Šapcu desi, potreban je i sistem javnih garaža, promjena javnog saobraćaja, kako bi se dobilo više mesta i za bicikliste i za pešake. Želimo svi da promovišemo biciklizam, ali nije ovo samo pitanje biciklizma, ovo je pitanje zdravih stilova života i načina na koji mi gledamo na naš grad. Biciklisti vrlo vode računa ostalim učesnicima u saobraćaju, jako vode računa o pešacima. Voljeli bismo kada bi svi ostali vodili više računa o drugima, onda bismo sigurno imali još bolji grad. Međutim, ono što sam ja danas rekao i ljudima iz udruženja biciklista, dakle, ja kao gradonačelnik ne mogu samo da vodim računa o biciklistima, ja moram da vodim računa o svim građanima. A to uopšte nije lako, da bismo mogli da uredimo sistem tako da ovaj grad počne da liči na uređene evropske gradove. Prvo moramo da pomerimo automobile sada iz grada, oni zauzimaju puno javnih površina, da ih preselimo u određene garaže za parkiranje. Da napravimo sistem javnih garaža gde će građani vrlo lako, dostupno i povoljno moći da se parkiraju, da bismo mogli da oslobodimo staze, trotoare, ulice za bicikliste i pešake. Još jedna važna stvar je javni saobraćaj. Naši Šapčani su se negde saživeli sa ovim sistemom javnog prevoza koji postoji, ali ja odmah da vam kažem, on nije dobar. I nije dobar zato što građani Šapca nemaju priliku da koriste gradski prevoz. Mi imamo prigradski i seoski prevoz koji dovozi ljude u grad, ali nemamo mogućnost da se ljudi u gradu prevoze. Znamo ideja da to promenimo i to ćemo sad pokušati novim tenderom da dobijemo od novih, odnosno postojećih ili novih prevoznika, dakle želimo javni saobraćaj u gradu. Kada imamo te tri komponente, parkiranje, javni saobraćaj i drugačiju organizaciju ulica i saobraćaj generalno, onda možemo da imamo više biciklističkih traka i staza za pešake i onda možemo da kažemo da će Šabac da bude kao svaki drugi evropski grad. Učesnici akcije Ulice za primer imali su i zajedničku vožnju ulicama Šapca, a u Muzeju šabačkih jevreja održana je tribina. Ambasador Holandije predstavio je primere saobraćajne infrastrukture u svojoj zemlji, a gradonačelnik Nebojša Zelenović mogućnosti i planove za poboljšanje biciklističke infrastrukture u Šapcu.